Ona je veliki zaljubljenik u rad, u umetnost, humanitarni rad i esteta je. Katarina Durda. Bavljanje primarnim poslom u državnoj firmi okupira i troši, pa joj je, kao i mnogima, trebalo mesto za radni odmor. I tu smo. Ovde dolaze studenti, samohrane majke, zaposleni, doktori, penzioneri, razni ljudi. Studenti dolaze, pomažu nam oko šmirglanja, prenošenja nameštaja, crtanja, svega. Ja sam inače student prve godine i ovde obožavam da dolazim. Obožavam da svoje slobodno vreme koje ne moram da posvetim učenju posvećujem u ovoj radionici. I takođe, pored toga što mogu sama sebi da zaradim i pomognem drugim ljudima ovde, mogu da iskažem sama svoje emocije i da one budu oslikane na ovakvim komadima. Pre 10 godina Norvežani su radili jedno istraživanje koje je potvrdilo koliki je značaj manuelnog rada kod muškaraca i kod žena, naročito posle 30. godine. Dakle, svi oni koji hoće da pobegnu od stresa, od gradske vreve, nađu neko svoje mesto i neku rukotvorinu kojom će se baviti. Ovde sam u ovoj radionici već nekih možda 2 meseca i mogu vam reći da sam se potpuno preporodila. Ovo je onaj deo mene koji nikada nije bio do sada iskazan, onaj kreativni, onaj fini, onaj koji želi da izađe. I ovo je jedan od načina da se sačuva plemeniti materijal, drvo, i spreči seča šuma, pa zaštiti životna sredina. Ovo je idealna prilika da mogu i da zaradim i na materijalnom polju, a mogu vam reći i da se umetnički mogu lepo izraziti. Dobro, koja je šmirgla moja? Izvoli. Može. I? Krećem. Može. Nakon šmirglanja potrebno je da se komad drveta ofarba. Ovo je komoda na kojoj ja inače radim i dobila sam je ovde. Ja ulažem sve svoje emocije i pokušavam da ih ocrtam na ovoj komodi. Stari nameštaj od drveta može biti večan, pa je važno dosadne stare komade ne bacati, već ih na svaki način oplemeniti i, recimo, bojama i šarama oživeti. Oživeti, odnosno preporoditi drvo, ja smatram da je to stvarno jedan prelep osjećaj. Iz ove radionice poručuju: iskoristite svoj talenat i veštine, održite zdrav duh i vedrinu i stare ormare, stolove, stolice vratite ponovo u svoje domove ili jednostavno restaurirajte uspomene. Evo, Katarina mi pomaže da ošmirglam ovaj stari orman. To je orman inače moje bake, za koju mene vezuju divne uspomene i koji bi bio prava šteta da se baci. Tako da sam ja odlučila da sredim taj orman, da ga ošmirglamo, repariramo kompletno i damo mu novi život i vratimo taj orman u mesto ili u prostor kome on pripada, a to je moja kuća i moje srce. I ovo sam osmislila humanitarno, kako bi svi pomogli prvo sebi, da se psihički rasterete, da zarade novac i ako ostane nešto od ovog novca da poklonimo beskućnicima, samohranim majkama, studentima i svima kome je potrebno. I tako, ovde se kreira, uči, stvara i radi. I znate, kad skinete ove rukavice, ruke ostaju nežne kao s početka ove priče. Pa, iako nameštaj radite same, jednako možete biti dame. A onda uživati u nečemu što ste same osmislile. I ne zaboravite onu staru jevrejsku: nemoj mi poklanjati ribu, molim te, nauči me da pecam.